Pa ljudi moji, pa da zaoremo njivu sa konjem. Ovo će biti zanimljivo. A vidi biciklo imamo. Joj, pa ne mogu vozit. Napio se. Joj, ovo zabi se u ograd. Ludi Milojko, gdje si još? Ludi Milojko, zašto mi je sve mutno? Joj, gori štala, ljudi moji. Milojko, gasi požar, vidi ga. Halo budale, gasi požar. Moramo pustiti život. A vidi kokoš. Ljudi, pogledajte kokoš. Bok ljudi, bok narode. Dobrodošli u novi serijal, nova igrica. Ljudi, zove se Farmer's Life. Ili ti farmerski život. Pogledajte ljudi, nalazimo se na našoj farmi. Ja mislim da će ovo biti zanimljiv serijal. Ukratko, nećemo nešto puno epizoda, oko 10 epizoda, pa ćemo preći na neku drugu igricu. Ako imate neku igricu po želji da snimam, pišite dolje u komentar. Ljudi, ovako, nalazimo se na našem ranču ili farmi. Ja bih rekao farmi, ne bih rekao ni farmi, pošto nemamo ni njive ni ništa. Ovako, sad mi kaže gore, piše, vidite, moramo pokupiti ove štapove, pa tako da to pokupimo sve ovako. Inače da, ovo je moj ljubimac, evo pogledajte, zove se Fluffy, ali možemo mu promijeniti ime, nazvat ćemo ga ovako, Ludi Milojko, evo ga, Ludi Milojko, Ludi Milojko, viš, on mi pokazuje, ovo je neki tutorial, tako da, tu će nam vjerovatno biti njiva, ovo moramo pokupiti, da ovo što mumlja, nešto to kao ja pričam. Inače, ovo je naša farma, kao roditelji su nam preminuli, sad na nama je ostalo ovo imanje, da ga sredimo, ovo je ko staro imanje što snimamo farming doslovno. Moramo ušto mumlja ovaj čovječe. Fluffy. Pa nije više Fluffy, nego je Ludi Milojko. Vidite, ja njega pratim i onda on meni pokazuje šta ja tu moram. A dobro je, aj uzet ću Ludi Milojko, ošti jedno. Inače, ovo je pivo, kao neko. Tako da, da, jabuke moramo pokupiti. Dolje lijevo u čošku nam piše batak, ovaj, to ko u Minecraftu. Moramo pojesti jabuka, da nam se taj batak napuni do kraja. Koliko to moramo pojesti? Znači, sve doslovno smo trebali pojesti. I vodu moramo. Znači, držimo F. To je to, ovu zadnju možemo pokupiti u inventori. Imamo, ovo je prazna boca, tako? Da, empty bottle piše. Ovako, di je svinja? Dođi vamo. Mislim, nije to svinja, to je kućni ljubimac, ljudi moji. Šta piše? You can interact with animals. Aha, imamo još životinje. Ludi Milojko, šta tamo kažeš, a? A vidi ovo što pokaže, ovako, pogledaj sad. A jo, ljudi, ovo zaslužuje like. Ajmo, za Ludog Milojka, sad ćemo mi potvarati. Ja ne znam, ali vi vidite nešto tu, ali meni je doslovno tamno. Imamo konja, pogledajte, imamo konja, moramo ga istjerati štale. Piše lead horse to the plug. Šta imamo plug? Nećemo valjda sa konjem morati. Jel moguće ljudi da ćemo sa konjem morati? Čekaj, što nas ne prati ovaj više? Aha, evo ga, sad ćemo, mora malo dalje ići. A evo ga, svinja nam pokazuje, to je Ludi Milojko nam pokazuje gdje je plug. Čekaj, ovak ćemo malo da konj stane na mjesto. Ajde, otvorimo ova vrata. Vidimo da tu plug. Evo plug, pogledajte. Evo ga ljudi, plug. Ajde, dođi vamo. Idemo izorati njivu. Dođi vamo. A možemo njemu promijeniti ime. Vidi, njemu možemo promijeniti ime. Nazvat ćemo ga, kak ćemo ga nazvat? Ugi. Evo ga, Ugi, di si Ugi? Ugi zakačio. A šalim se, promijenit ćemo ime. Ugi, ne boj se ljutit, idemo sad riješiti ono. To je ovaj Ludi Milojko zaspio. Halo Ludi Milojko. A uglavnom, idemo sad do njive i moramo, šta moram, opa, ja tu malo izoram. Moramo izorati njivu. A di ću ja ovo poprečke ovako, vidi ovo. Joj, katastrofe. Evo ga ljudi moji, pa da zaoremo njivu sa konjem. Pogledajte ovo, ovo će biti zanimljivo. Moramo riješiti ovaj dio tu, mislim njivu. Ajmo reći da je ovo bašta, jel tako? Sad stisnemo E, evo ga, sad on kreće. Evo pogledajte kako izgleda. Aj zamislite koliko bi fora bilo da ovo ima u farming simulatoru, jel tako? Kako bi bilo fora krenuti ovak s ovim. Evo pogledajte kako izgledaju te brazde. Mislim, nije nešto posebno, ali ono, nije loše, jel tako? Evo, ne može nešto brzo ići, ali ide. Pogledajte ovo. Ovo će biti zanimljiv serijal, pošto vidim da tamo ima traktor. Čekaj, aj sam da vidim tamo onaj traktor. Baš me zanimalo, možemo upaliti to ovako. Ajde, uđemo unutra. Vidite to traktor uopće. Vidi ovo. A nema točak. Fix traktor. Stisnem J. Traktor, šta neće. Get parts. Aha, trebaju nam dijelovi za traktor. Znači, treba nam wrench, drive belt, exhaust, oil filter. Znači, treba nam, ovo su točkovi, jel, jedan točak nam treba nam volan, treba nam filter ulja, treba nam auspuh, treba nam remen za motor, jel tako? I wrench, šta je wrench? Uglavnom da, to nam treba sve, znači nećemo nikad popraviti ovo. Šalim se, doći i taj dan kad to popravim. Bilo bi dobro da ga možemo ofar. Idemo ljudi, riješiti ovu njivu, ajmo ovako, da vidite malo kako se to radi profesionalno. Pogledajte ljudi, morate ući u brazdu vamo. Kako dobro izgleda, pogledajte ljudi ovo. Aj zamislite multiplayer i onako svi idemo sa konjima i oremo. Kako bi bilo fore, ali tako? Ajmo u novi red vamo. Evo pogledajte kako izgleda. Doslovno mogu napraviti još veću njivu nek što vamo pokazuje, ali nećemo, to jest baštu. Ajmo reći da je ovo bašta, pošto njiva mora biti ono njiva, a ne ono ovak malo.
Ovo bi ja rekao da je bašta neka. Ali dobre, pošto vidim da ima traktor, pošto se može napraviti, vjerujem da će biti neki strojevi kasnije u budućnosti, da možemo to sve. Znači da, ljudi, ovo imanje, kako bi rekao, to nam je roditelji su ostavili i mi smo, koliko sam skonto, mi smo u igrici kao doslovno ovaj pije svaki dan, ništa ne radi, ali sad ćemo mi to promijeniti, sad ćemo mi ovu farmu urediti od nula do milion, kako bi se reklo, do zlata, ali tako? Eto ljudi, idem ja završiti ovo pa se vidimo za trenutak. Evo ga ljudi, zadnji red, ovako, da sad trebamo, ovo smo sve napravili, piše da maknemo, znači finish, evo ga sad on priča opet, kao umoran je čovječe, doslovno ovo što smo napravili, on je umoran, jel možeš vjerovat? Čekaj, moramo konja spremiti. Aju, prati nas Ugi. A vidi ovaj, a može li ne moramo spremiti konja, jer vidim da moramo ići tamo. Dobro, idemo pratiti svinju. Šta sada? Ludi Milojko nam tamo pokazuje. A joj, Ludi Milojko. Ljudi, ajmo jedan like za ludog Milojka, pošto je baš je lud. A šta je ovo? A ovo nam je storage, spremište, kako bi rekao. E da, mogu stisniti Z. To je kao neki specijalni, ajmo reći, kao skill imamo vamo mogućnost da vidimo šta sve možemo, kontaš. E da, nemamo energije, vidite dolje lijevo u čošku piše koliko imamo energije, tako da treba odspavati. Da skroz spavam, koliko mogu. Ma ne, odspavat ćemo 4 sata, je dosta, ali tako ljubo, ovako. Evo, July 1945. godine, nisam iskontao. Šta je sad ovo? Vidi bicikla, kao, a vidi biciklu imamo. Joj, pa ne mogu vozit, kao, napio se kao. Joj, evo, zabi se u ograd, evo, Ludi Milojko, gdje si još? Pa čekaj mene, joj, Ludi Milojko, joj, katastrofe, evo, zabi se u ograd, evo, poruši sve, ovo je kao neki gradić. A što mumlja ovaj čovječ. Ludi Milojko, čekaj, evo, zabi se, evo ti sad. Sad moramo, piše, sell your tools. A zašto bi ja, trade, moram prodat alate doslovno. Zašto bi ja htio prodat alate, ali dobra, ajde, 75 centi, ili tako, 50. Morao sam prodat, zamislite ljudi, morao sam prodat alate da kupimo alkohol. Piše, vrati se kući. E sad čekaj, jel ima neka mapa ili nešto? A vidi bicikla, najjača, ona iz farminga. Čekaj da vidimo. Znači, ovo je, tu smo mi. To je taj marketplace, tu je taj gradić. Šta je ovo? Permisije. Aha, možemo kupovat polja. Aha, ovo je naše, ovo crveno. Mi se zovemo Kasimir se zove. Uglavnom tu desno moramo ići biciklom. Gdje je Ludi Milojko? On je već otišao kuć. Mogu svirati, ne mogu svirati. Dobro, ništa ljudi, idemo mi do farme pa se vidimo tamo. Evo ljudi, naša farma, pogledajte ovo. Ma to će sve progi da riješi, jel tako? Zajedničkim snagama ćemo urediti ovu farmu. E sad, mi smo vamo stigli, šta sad treba? Da zatvorimo kapiju. Ne, Ludi Milojko ide za nama. Aj čekaj onda. Ovako, pada mrak već. Piše, I'm so dry going, šta? Putting. Aha, bunar je pun, kao da popijemo. Aha, kontam, ajde da popijemo vode, kak si pije vode? Aha, sad on pije vode, voda je puna. E, sad moramo nešto pojest, šta ima za pojest? Nema ništa, ima, doslovno imamo alkohol, samo ime. E, čekaj, aha, imamo storage imamo, čekaj. Evo ga, aha, evo ga, konzum, evo ga, riješeno. Opet moramo odspavat, joj, Ludi Milojko, ajde dođi da odspavamo, katastrofa, evo. Opet me tjera da idem spavat, e sad ćemo spavat. 12 sati da se naspava on kako treba. September 10. 1945. I šta je ovo ljudi moji, pogledaj, ljusak udara. Evo grom udari. Ludi Milojko ustaje, vidiš? Evo Ludi Milojko ustao prije nas. Evo budi nas. Šta je sad? Šta ovo moramo popiti? Nešto popiti. Maj kao bilo. Šta mi imamo, kravu? Ludi Milojko, pomakni se. Pa vidi ga. Kako da ga pomakne, proći od njega. E to je to. Čekaj, ima neko svjetlo. Aha, može. O super. Čekaj, možemo staviti na broj neki. Evo na broj 1. Znači na broj 1 možemo. Ludi Milojko, zašto mi je sve mutno? Joj, gori štala ljudi moji. Joj, Milojko, gasi požar, vidi ga. Alo budale, gasi požar. Moramo pustiti životinje, piše gore. A vidi kokoši. Ljudi, pogledajte kokoši. Evo kokoši istrče, pogle. Ode konj. Čekaj, možda ga možemo uvatiti. Čekaj, dođi vamo. Jel nas može pratiti? To dobro je da ga možemo nekako uvatiti. Mogu ga vratiti tu, a? Pa neći njemu ništa. Hajde, dođi vamo, viš da je čisto je tu, ne brini. Tako. Budi tu. Ne brini, sve u redu. Sad ćemo mi ljudi zadržati konja. E, čekaj sada. Ovaj jesam lud. Kata. E, sad da napunimo. Fill bucket. E, sad ćemo mi napuniti ovu kantu, ljudi, da ugasimo taj požar. Razumiš? Čekaj, kako sad? Drink, splash. Evo ga, da može vamo. Treba će nam drva da izgradimo to koliko se... Jo, ljudi, izgori nam štala, šta ćemo sada? Dobro, nije skroz izgorilo, malo fali tu drveta. Glavno mi da konja da smo vratili tamo u štalu, da se poguši, razumijete? Mislim da ne da se poguši tamo, a nećemo, jel tako? Kada još napunimo. Ovako, hrana, voda, energija i srce nam je. Imamo i srce, što možemo umrijeti? Doslovno možeš umrijeti u igri. Čekaj, kako ovo? Jo, ja sam popio vodu umjesto da zalijem ovo, nema veze.
Još gore moramo ići. E sad, čekaj, imamo kantu, stavit ćemo na broj 2. Tu sam vidio ljestve, da, evo ih. A vidi još kokoši ima tu. A kojih šiša, neka ih. Konj nam je u štali, jel tako? Nemam. Sad ćemo mi uzeti ove ljestve, ljudi. Opa, ja se popeo umjesto da uzmem. E tako, i sad ćemo tu ovako da se popnemo. E, savršeno. Samo da napunimo kantu vode i da ugasimo požar. Jo, ljudi, ludi Milojko ništa ne pomaže. Vidi koliko nereda vamo. E, vamo da pogasimo. Aha, evo ga, ugasili smo. Malo svjetla. Ovo lampa iz Harry Pottera. Joj, pao sam dolje. Dobre. Nisam ništa izgubio. September 1945. A što ga mumlja ovaj? Ludi Milojko, što je sprljav tako? A, gdje ćeš tamo? Aha, mi njega pratimo. Repair damage buildings. Znači, moramo popraviti kako se ovo uzme. Pik piše. Aha, sve stiskam. A i ovo možemo uzeti, vidi. Što još možemo? Moramo uzeti ovo do kraja. Jel mogu držati? Moram stiskat. Ne mogu nekak drugčije uzeti. Evo, 200 komada smo uzeli. Što sam ja tako usporen sad? Zašto sam ja ljudi tako usporen? Joj, zato što puno nosimo sada, teški. Dobro, nema veze, aj nekako ćemo se dogurati do tamo pa ćemo sprazniti to. Sve ćemo baciti drva na pod. A kako? Konj pobjegao, ja ga po uštalu. Jel uštali? Ja mislim da je. Pisalo dolje da je konj pobjegao. Dobro, nema veze. Ludi Milojko, pa šta se dernjaš? Vidi ovo, pa sad ćemo da napravimo, ne brini. Evo ga. Već sad sve. Ali dobro, evo ga, pravimo. Morat ćemo baciti negdje ovo na pod. Evo, 100% idemo ovu stranu. Polako mi štalu, ljudi, odradi smo. Bolja nek što izgledala, ali tako? Možeš misliti. Evo ovako to. Šta moramo još? Jel kad stisnem Z? To moramo vrata. Krov ćemo morat. Aha, sve ovo što je crveno moramo odraditi. Dobro, znači još ovo. I idemo krov odraditi. E sad pokupili smo tamo neke crijepove. Tako da ćemo morat popet se na one lojtre. I sad jedino ne znam di da ovo istovarim. Tamo desno, ja mislim, ako se ne varam, da su ono daske isto još zagradit nešto. Kako da ja ovo bacim na pod? Sam ja to... Joj, šta sam napravio, ljudi moji? Joj, vamo mi zapelo, sve odletalo. Šta sam napravio? Što ne mogu uzet? Aha, mogu uzet ovako i slagat. Sad mi je sve vjerojatno odletalo negdje. Šta sam ljudi napravio? Dobro, nema veze. Nema veze, idemo mi napraviti taj krov. Sam da vidim. Aha, tu su, dobre. Dobre, tu su uglavnom. Mogu uzeti, mogu... Piše lift. Čekaj, ove vreće mogu isto uzeti. Dobro, uglavnom idemo izgraditi taj krov da vidimo šta dalje nas čeka. Sam ne znam otkud lojtre vamo, kad sam ga... Ludi Milojko, pa ne, opet mi premještaš lojtre. A sam ti rekao da ne premještaš. A joj, penje se po zgradama i di stigne. Evo ga, znači, sad ćemo ovo da izgradimo. Mira iz komada, znači ove crne moramo to izgraditi, jer su to izgorile koliko se... Al da, čak i stavljamo sad ove neke polovne, ima mahovin doslovno gore na njima. Evo ga ljudi, znači Ludi Milojko, di si? Znači ne možemo izgubiti help. Ludi Milojko, nesto nam Ludi Milojko, šta se dešava? Kašmir has lost most of the his... Aha, winter preparations. A sada spremamo se za zimu. Znate šta ljudi, tu ćemo mi stati sa snimanjem. Ako vam se svidjela epizoda, pretplatite se na kanal, lajkujte ovu epizodu. Život farmera nije lagan, jeste kao što ste vidjeli. Ludi Milojko nam pomaže, dobro da imamo takvu svinju. Zamislite da nemamo takvu svinju. Neko, di bi se snašla nikad, izgorila bi nam ona štala, ne bi znali da trebamo ugasiti požar. Eto ljudi, ako vam se svidjela ostavite like i vidimo se u sljedećoj epizodi. Nemojte zaboraviti, ste najjača ekipa, ljudi moji, vidimo se u sljedećem klipu. Ljudi moji, pozdrav!